Pozdrav gameri, dobrodošli na GT kanal. U današnjem videu igramo Unravel trial verziju. Tako da sad idemo na new game. Postavke još nisam mogao birat, a vrti mi se na 60 fps-a. Tako da je to super. Ali proći ćemo i postavke. Sad vjerojatno prvo priča neka. Pa ajmo to pogledat. Super, jako lijepo napravljeno. Znači, space skakanja, lijevo, desno. Klasične po... ovaj... komande. Da vidimo... settings. Ovdje možemo malo smanjiti. Grafika, znači skroz je pojačano, na high, anti-aliasing je upaljen, vertical sync je upaljen, teksture su isto najjače, imam opciju ovu sa grafikom rezolucije, ali pošto imam Full HD monitor, nema smisla da palim veću rezoluciju, tako da to je to. Idemo igrat. Ok. Super. Igra ima neku svoju priču. Tako da je to baš zgodno pogledat. Dalje. Izlazimo iz kuće, čini mi se. Možemo. Odlično, splašio se leptira. Naš ovaj od konca nekog. Pa se ubaci neka animacija. Dobro, gore nam je ovaj klupko. Znači sad je to i povučemo dole. Tako da možemo uzeti to klupko. Dobro, idemo dalje. Ok. Tučemo se tako. Možemo i gurat. Odlično. Thank you.
ovako nekak, ne znam li sam. S, kaj mogu sa S? Aha, povući se gore. Ajmo sad prvo skočit na to. E, super. Moram ponoviti stvar. Kako povući za to? Aha, sa E, dobro. Ajmo sad gore. Skočit tu. Super, tu se mogu uhvatit. Ono što sad piše, hold D. Još malo bliže, do ruba. Tako. Ono se ovak zanjihat. Hop. Odlično. Sad dole. Hop, tu je voda. Opet gore, tu isto moram se primit, ovako ćemo se zanjihati još malo gore. Hop, i space, skok, odlično. Super. Neka lijepa animacija, neke priče. Aha, mogu se popenjati po ovom. A, super. Sad je, ću se ovako uhvatit. A, pustil sam se. Dobro. Idemo iz početka. Doći tu. Skočit, uhvatit se gore. Malo više. Zaljuljat se. I skočit. A, super. Evo nam tu. Malo konca. Sad ćemo opet morat skočit, sad D se uhvatit. Malo se zanjihat. Odlično. Gdje sad? Aha, tu moram stisnut Enter da zaveže. I tu stisnemo isto Enter da zaveže. I onda možemo skakat, opa, super. Odlično, o, sad isto to mogu zavezat. I ovdje isto.
kako ćemo sad to napraviti, nemam pojma. Tu. Tu, ili mogu opet, ne mogu on to otpustiti. Aha, može i držati se i zavezati, a tako onda da. Tako onda da. Isto zavežemo. Popnemo se gore, e, tak to funkcionira. Opa, evo klupko. Space. Down, space, da se spusti dole, ok, ima smisla. Mislim ja to umro sad, jesam. Dobro, znači gledamo dolje. To. Onda, tu, S. Da se on polako spušta. E, to je već super, da. Ima logike, ovo je bilo previsoko, definitivno. Idemo tu. Opet S. I polako da se spusti. I tu nam je nova vuna, super. Tu možemo nešto zavezat. To sa enterom vežemo. To. I to vežemo sa enterom. I to sam vidio u nekom videu da se to može gurat. Da ne znam, možemo još neku. U tamo. Možemo. Ajmo sve pogurat po toj vuni. Dobro, nastavljamo dalje. Vjerojatno ćemo čekati da se natoči. Pa ćemo ovako jabukama skakat. Op, op, op. Daj, uhvati se gore. A mogu sam i čekati da se skroz natoči. E, to mi reci. Sviđa mi se voda, baš je ko prava. Super su to napravili. Idemo dalje. Aha, tu nam veli da sa amp možemo restartat ovaj dio. Idemo dalje. Malo sam se bojao da sad kad se smoči da neću moći možda nekako pravo igrat, ali makar ne izgleda baš mokro. Makar zvuči ovakat skače. Ništa, idemo dalje. Idemo unutra. Kaj tu možemo zavezat? Ili povuć. Da, ima lojke. Kako povlačimo ono. Dobro, to je to. Povukli jesmo. Da nam se otvori ova sjedalica. Dalje.
A. Sad ćemo se morati popet gore. Jako lijepo grafički rješeno. Kad smo ono sa D, malo ćemo se zaljuljati, skočit. Odlično. Ovdje gore, kaj je sad? To mi je promaklo negdje. Neko klupko. Pa sad nemam... Nemam dovoljno. A tu je dole, vidi. Ja ću imati da tam neću, znači moram skroz gore. Lijepo ste sakrili. Ali kutija mogu doći do tog klupka. Tu mi smeta ova stabljika. Probat skočit tu. Pa ne znam. Ne znam u stvari kud to mogu pobrat. Ajmo se popet gore i vratit. Tu ćemo odvezat ovo. Mora negdje postaviti neki način. Vjerojatno ovdje negdje. Pa ne znam. Ne mogu tu ništa osim ići gore. Pa da. I tu sam opet. Tu i fakat ne znam kako. Kako to pobrat? Idemo ovuda. Možda ću uspjeti, ne. Nema više. Znači mora postojati neka fora s tim da se pokupi. Ajmo to tak. Evo ga. Znači trebalo je povući ovu jednu stabljiku, da ona povuče ovu drugu i neka je s tom forom. Odlično. Odlično. Evo nam tu još. Super, idemo dalje. No, kak ćemo sad? Ajmo probat. Ovu kaj da uvuć možda. Ovo je bicikl. Kak nisam odmah primijetil. Aha, moram držat. Odlično. Aha, mogu ga i uvuć, ne trebam ga gurat. Ajde. Ćemo se onda popenjat na bicikl. On će srušit vrata, neće. Dobro, na veze. Sad možemo lijepo gore. To, sad ćemo se malo vozit. Ok. Jako lijepo. Jako lijepo. Jako lijepo. Sad ćemo malo morat povuć. Skočit. Ne vrem. Nemam dosta vune. Zašto? Imam sad taj bicikl. Imam si opet privuć. Nekako mi te komande baš ne slušaju, vratno zato kad sam tu na biciklu i zapel, eto. Da, malo sam imao problema sa
komandama. Evo, idemo dalje. Tu ćemo morat sa nekak sa D. Ali ne mogu dosegnuti ovo. To je vjerojatno ima neka druga fora. Nema, ajmo probati zavezati. Ne mogu. Ali ima gore. Aha, ovako, skočit, opa. Dobro, ajmo se popenjati gore. Ne, morat ćemo ovako se zaljuljati jako. Skočiti i uhvatiti se dalje. Odlično. Sad se opet zaljuljati. Skočit i uhvatit se opet. Sad ponoviti taj postupak opet. Skočit. Jo, nije dobro ispao. Da se jače zaljuljat. Ovako. Eto. Super. Odlično. E, odlično. Ajmo dalje. Neka priča opet. Neke curice. Idemo dalje. E tu. Možemo zavezati. Možemo. Ima neka fora s tim. Vjerojatno ćemo morati povući ovo. Tako je. No, evo nam gune. Ićemo dalje. Opa. Odlična animacija. Evo, mogu dalje kretat se. No, tu gore. Ne znam da sam tu trebao skakat ili to u pjesak dovući tu kocku, pa mogli bi ja probat. Znači tu zavežeš, majstore. Tu sad se uhvatiš, popenjaš se, zavežeš, vratiš se dole po kocku, guraš ju gore. Kaj sada? Guram ju dalje. Ajmo probat. Kako ih primem ono? Ne znam. To povuć, ne znam kaj dobijem, nešto. Možda da zavežem. Ne znam. Evo ga. Super. Ne znam, stvarno sam trebao tu kocku dogurati. Jesam. Jesam. Ne znam ono kak ju primim. Jer tamo pozadje niješ. Lijepo, jako lijepo. To, ovako, ništa, ovako. Čovječe, zabrao sam s čim vučem ovu kocku. A tu mi je taman do ovoga, nisam ju dalje pogurnul. Eto, on vuče svoju. Sa čim ju primim? Sa E. Dobro, sad ćemo ju odgurat tam. Super.
super, tek nećemo vjerojatno moći skočiti na kamen. Bar sam pretpostavio da bi to bilo tak. Da, malo problem, sad nisam siguran kaj moram napraviti. Druge opcije nemam. Aha, znam. Znam. Trebalo sam ju tamo staviti. Pa da mi ostane tu u zraku ova klackalica, ljuljačka, to jest. Da, klackalica. E tak, pa da ja mogu skočiti ovako sa visokoga tam na kamen. Ima smisla, pa da. Dobro. Opa, joj, ne, ja ću moći sad gore. Dobro, uvijek se može ovako povući. Dobro. Nisam uspio od prve. Ajde, vuci se. Komanda neka znaju biti nezgodne. Možemo se još malo spustiti pa se zanjihat. Hop. Odlično. To mogu. Gore, ili stvarno zavezat. Se zaljuljati s tim svim. Pa da. Će biti dovoljno. Neće. Joj, preslabo sam se zaljuljio. Malo brzo pletajmo opet. Ova fizika ljuljanja je super. Ajmo se sad jako zaljuljati. Tako da možemo lijepo skočit. Ovo nije uspjelo, ne znam zakaj. Valjda ima neki maksimum do kojeg se može ljuljat. Ajmo još jedan put. Izgleda dosta jako. Opa, ali neće skočit. Zakaj nećeš skočit? Ajmo ovako. Treći pokušaj. Sad ili nikad. E, super. To je to. Odlično. U kući smo nekoj. To je ne kući, nekoj šupi prije. Sad nam daje do znanja da tu zavežemo. I tu. I kaj sad? Smo zavezali tu. Tu. Idemo se popet gore. Tu vjerojatno možemo zavezati, ne znam kaj dobimo s tim. Aha, imamo ovu. Opet imamo ovu kocku neku koju ćemo ući skroz gore. Nešto će se dogoditi. Ano, to ćemo stati da možemo dohvatiti gore rub. Dobro, super. Opa. Opa, animacija. Sve se razbilo. Prekrasno. Prekrasno. Dobro, već sam se uplašao da neće izaći van iz toga. Animacija, još ne mogu ništa. I super, pronašao sam neki cvijet. Achievement unlock, to je to. Vjerojatno prvi level je gotov. Tako da će to biti to od snimanja.
Vjerojatno na svakom levelu dobijem ovak neki taj cvijet. I neku priču, vjerojatno. Enter, zatvoriti knjigu. I sad možemo tu listat. Da, tako je, to je neka priča. Priča o odrastanju. I tak nekom igranju s tom vunom. Znači ovo, kaj smo imali u levelu, tu je vjerojatno ispričano. Dobro, to je, ove su prazne za dalje. To je to, ljudi, za ovaj video. Ne znam da li ću još snimat, vidjet ću. Uglavnom čisto da pokažem malo igru i grafički dio igre, kako se to vrti na moje konfiguraciji. Tako da hvala na gledanju. Ako vam se sviđao video, lajkajte ga, pretplatite se na kanal. Bog.